drugari, šta smo imali za zadaću? Imali smo Izmaja Pauline na 28. strani. Nismo bolan, to je bilo za prošli čas. Imali smo dva zadatka iz matematike u svesci. Imali smo iz bosanske pročitati lepire. Oj, šta smo imali zadaće, ja ništa nisam uradio. Meriam, jesi li ti pročitala lektir? Pa jesam, ali nisam uradio. Joj, blago tebi. Šućte! Sad će doći učiteljica. Assalamu alaikum. Aleikum selam. Redar, pokupi sveske iz lektiri. Nemojte, molim vas, učiteljice. Molim, Aydine. Nismo uradili lektiru. Je li ovo što Aydin govori tačno, djeco? Učiteljice, neki je sprostalo listi glurad. Molim vas, učiteljice. Oprostit ću vam još ovaj put. Molim, učiteljice. Al, draga djeco, čitanje je jako bitno u životu. Čitanjem bogatite svoje riječi. Opet u ruksak. Nemoj, tražila sam i 100 puta. Drugar, pogledajte u svojim ruksakcima. A neć, meni je mrsko. Saro, to nije uopće lijepo od tebe. Pa šta ću kad mi je mrsko? Dobro, upravo ste. Zim, Meriam, loše sam postupao prema tebi. U redu, Sara. Ako želiš da nas sveske da ti pomoći. Baš hvala, Meriam, ti si baš dobro drugarca.